Vučiću, Aleksandre, nisi predsednik Srbije, ti si govno najobičnije, koje si ovu Srbiju uništilo. Smradu jedan, smrdljivi. Proganjao si, terao si, radio si šta si hteo i gde si nas doveo. Uništio si sve što miriše na Srbiju, na Moravu, na Šumadiju. Doveo si tvoje ljude za koje niko ne zna ko su, šta su. Vodiš brata kod Putina da mu nađeš bazu, da ga smestiš tamo gde i Marko, Mira i gde su ostali tvoji prijatelji nekadašnji. Sram te bilo. Sram te bilo. Stidi se. Nova Srbija nije htjela prihvati nikakve ostavke. Već ja se bori i borit ćemo se do zadnje kapi krvi. Mi ako izađemo na ulicu, zapamti Vučiću, ili ćemo izginuti, ili ćeš ti nestati sa političke scene. Zapamti šta sam ti rekao. Neće biti to šetnja. Te šetnje ja ne znam i ne poznajem. Taj termin mi nije poznat. Znači, izlazimo ako rešimo i rušimo te Vučiću. Ili nas pobi, ili ćemo te srušiti. Znači, nema druge. Prema tome, dali smo ti šansu da izađemo na izbore demokratske. Mislili smo da imaš trunku poštenja. Ali organizovao si najveći smrad od izbora sa svojim udbašima, sa svojim kopilanima koje si ispilio, sa svojim ošem, sa svojim šljamom koji si vukao. Sram te bilo. Bruko jedna Srbija, srpska, bruko bagro jedna koja se nije rodila nikada. Hvalio si Murata da je najveći vojskovođa, ja sam mislio da nisi normalan. Ali sad vidim da si stvarno lud, Vučiću.